Moj današnji gost Marko Janketić. Kad kažemo Marko Janketić, na šta vi prvo pomislite? Poenta njegovog gostovanja u našoj emisiji danas jeste upravo to da sami čujete njegovu priču iz prve ruke zapravo ko je Marko Janketić. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli i kako ste? Hvala, bolje vas naši. Vrlo dobro, hvala vam. Vrlo Jel dobro, da? da, ugodno. Kako se osjeća čovek koji slobodno kaže šta misli? Čovjek koji slobodno kaže šta misli, se osjeća vrlo dobro. Vrlo dobro. Da ne kažem odlično, ali vrlo dobro. Ja sam tako vaspitavan da kažem ono šta mislim i mislim da je to važno, ali isto tako važno kada govoriš ono što misliš, da budeš lepo vaspitan i da paziš kako to kažeš, a to nije uvek slučaj sa mnom. Ponekad budem i da budem grub, ali to je prosto jedna moja osobina koja verovatno proističe iz toga što sam neposredan i slobodan, pa Iskren. i iskren, tako je. Ali je važno da kaže čovjek ono što misli, kako se osjeća na kraju krajeva. Kada govorimo o javnosti, ti si javna ličnost, glumac si, potičeš iz glumačke porodice, navikao si na to oko javnosti da si stalno negde na nišanu. Ali koliko je teško zapravo zbog izrečene istine nositi to breme na svojim leđima? Da li si se ikada zapitao da si možda pogrešio što si rekao šta misliš? Ne, nisam se nikada pokajao, niti mislim da je nešto što sam rekao vrlo važno. Ja sam izgovorio neka opšta mesta. Važno je, ono što je važno je da čovek kada može da formuliše neku misao, da izgovori ono što je možda bila moja greška, je to što sam bio malo ljut, ajde kažem tako. Na koga? Pa, znate šta, ja nisam političar, ja se ne bavim PR-om. Ja sam čovjek koji živi neki život, pa onda dođe na intervju, pa onda sa tim raspoloženjem, iz tog raspoloženja nešto se dogodi. I to je verovatno neka moja neopreznost. Ali je važno, važno. I jednu stvar srti, istina. Pitanje je šta je istina. Pitanje je šta je istina. Ja sam izgovorio neku svoju istinu. Ono što ja mislim da je istina. Ali mislim da je jako važno da čovjek ima zdrav diskurs sa ljudima koji imaju neke druge istine i da u tom diskursu, u tom dijalogu dođemo možda do nekih drugih zaključaka. Ono što je mene moj pokojni otac naučio je da na argument koji je jači od mog argumenta ne odreagujem kategorički isključivo, nego da ga prihvatim, da kažem, ok, to je kao u šahu. Znači, moramo da prihvatimo neka pravila igre. Ako me neko ubedi argumentima da nisam u pravu, často je etički moralno da ja kažem nisam u pravu, prihvatam moj poraz u ovom duelu. Međutim, ja mislim da smo mi izgubili kulturu dijaloga generalno u ovom društvu. Kulturu parlamentarizma, kulturu dijaloga, kulturu pristojnosti u dijalogu. I onda, a za to su krive, nažalost, i društvene mreže i raznorazne mogućnosti da vi nekome opsujete majku s oproštenjem, pretite i radite nešto ružno, a onda nemate priliku da odgovorite na to. Ja volim ovako, Face to face. face to face. Da li se ikada desilo posle onoga što je interpretirano kako si ti rekao, odnosno naši su se određeni ljudi pozvani da objasne šta si ti mislio, ti si vrlo konkretno rekao šta si Ja sam mislio. dao intervju jedan u Ninu, dao sam u Danasu, zvali su me na Utisak nedelja, jer je bio Uskrs, pa sam prosto bio sa svojom porodicom. Moja želja više nije specijalno da ja nešto nekome objašnjavam ili se pravdam. Mislim da je to nešto što
je Don Kihotovska borba. Moja ideja je da imam priliku da porazgovaram sa nekim za koga mislim da je dobronameran, evo, kao sa vama sada, da porazgovaram bez želje da se određene grupe preko mojih leđa prepucavaju. Jesi imao takav utisak da se to dešava? Pa, apsolutno jesam, da. Da. Ali je vrlo važno, ovde je jako, jako teško da čovjek ima svoje jedinstveno, svoje unikatno mišljenje koje ne zavisi ni od jednog, ni od jedne strane. Nema ovde samo dve strane, ima gomilu strana, kao i u svakom društvu. Ali je važno da ljudi misle da ako si za ovoga ili protiv ovoga, da si protiv ovoga ili protiv ovoga. Ne. Prosto je pitanje tvog mišljenja koje je unikatno. Ti imaš mišljenje. I o svakoj stvari u kontekstu društvenom ili socijalnom, ja imam svoje mišljenje. I pozitivno i negativno. Kad bi pričali o ovoj vlasti ili o onoj prethodnoj vlasti ili bilo koje vlasti, postoji za i protiv. Ali moramo da napravimo ovde jednu digresiju. Ti kao javna ličnost nosiš sa sobom neki teret već a priori. Ne nosim ga ja. Mislite zbog mog oca? Ne mislim zbog tvog oca. Mislim zbog toga što si glumac, što se pojavljuješ javno i što si izložen tome da određene grupe mogu da neke svoje stvari plasiraju upravo kroz javne ličnosti kakva si ti. Ne kažem da to ti jesi, ali kažem da je to sistem kojim se upravlja. Koliko je teško zapravo ostati u našoj društvenoj zbilji, koliko je teško ostati svoj i da li posle ovoga što ti se desilo, a ti si poprilično mladi, tek si ušao u jedan takav put, da li ćeš se kloniti tih stvari ili ćeš i dalje nastojati da govoriš šta misliš? Nisam ja poprilično mlad, imam 40 godina. Da, pa nije to, da vam kažem nešto, Gavrilo Princip je ubio Franca Ferdinanda sa 16-17 godina. Dakle, nije to uopšte... Pa dobro, ali to je već... Pričat ćemo i o tome. Možemo, ajde, da. Da ne prekimo. Ne, ja sam muškarac u srednjim godinama. Ako uzmite da je prosječan vek u Srbiji 73 godine, ja sam već prošao pola puta mog života. Dobro. Međutim, nije... Znate šta? Ljudi ovde a priori vas stavljaju u neki kontekst. Da sam rekao... čiji sam sin. Ljudi misle da ja a priori imam iste stave kao moj otac. Neke imam, da. Neke nemam. Neke nemam. Ali je važno to da sam ja vaspitavan tako da negujem svoje promišljenje na osnovu svojih životnih iskustava. Nekad je to nešto što je dobro, nekad je nešto što nije dobro, nekad ja dođem do nekih zaključaka koji su pogrešni. Ali je važno da čovjek na osnovu svog iskustva dođe do nekih zaključaka. Važno je da čovjek čita, važno je čovjek da se obrazuje, važno je čovjek da promišlja svojom glavom, da misli. To kada kažeš da čita i da se obrazuje, ti imaš dve ćerke. Da. U šta ide naša omladina i kakvo nam vreme dolazi, ako već imamo s jedne strane društvene mreže gde ljudi sebi dozvoljavaju da iznose svoje stavove, da napadaju druge ljude, da izgovaraju neke reči koje se verovatno ne bi usudili da kažu kada se sretnu sa tobom face to face, kako treba da se ophodimo da bi nam generacije bilo što zdravije? Jako je teško da vam odgovorim na to pitanje. Ja sam ovaj novopečeni tata. Ne znam kako ću se boriti sa tim uticajem društvenih mreža i svih ostalih agenata društvenih na moju decu, ali mislim da je važno, ono što je moje mišljenje, mislim da je porodica temelj. Kaže, nosiš iz kuće. Mislim, to je jedna floskula, ali zaista je tako. Mislim da je porodica temelj zdrave, to je osnovna ćelija zdravog društva.
I kada je društvo neko bolesno, kada je okolina bolesna, nije to samo slučaj sa našim društvom, to je slučaj sa američkim društvom, i sa ruskim društvom, i sa evropskim društvom. I zapravo, to je jedna svetska, globalna pošast. Bitno je da ti u ljubavi, u posvećenosti svoje deci, svoje ženi ili svom mužu, ako si žena, pronađeš neke modele i uzuse moralne i etičke, da ih polako, sa strpljenjem, sa ljubavlju, mnogo tu truda treba, mnogo je to naporno, mnogo je to teško, da usadiš neke uzuse koji su zdravi i da onda pripremiš te ljude da kada naiđu na te društvene mreže i na te izazove, na te iskušenja, oni sami se izbore sa tima, ne da ih ti štitiš od toga. I to je ozbiljan posao, ja ne znam da li ću uspeti u tome, ali ću dati se o sebe da tako bude. Naša društvena stvarnost nam govori u prilog tome da se kod Srba sve deli. Mi smo apsolutno podeljeno društvo i od nas se očekuje da smo uvek opredeljeni ili na jednoj strani. Kada govorimo o kulturi, to se i na tom polju dešava. Pošto sada se vodi borba ko je bolji pisac, Andrić ili Crnjanski, kako na to gleda? Znate što da vam kažem nešto? To je nešto što nas prati odavno. Mi smo se delili na Karađorđevićeve simpatizere i simpatizere Obrenovića. Mi smo se delili na četnike i partizane. Mi se delimo na navijače Crvene zvezde i Partizana. Mi se delimo na one koji su bili za Slobodana Miloševića i one koji su za DOS. Mi se sad delimo na one koji su za SNS i koji su za opoziciju. Mi se delimo sad na one koji su za MTS i koji su za SBB. Mi se delimo na to ko sluša one muzičare koji su preklinjali vlasti i one koji nisu preklinjali vlasti. To je nešto što je pošast koja je pitanje tvog ličnog integriteta. Ali ima glumaca, tu moram da napravim digresiju, koji su priklonjeni vlasti i koji nisu. I kako je u vašoj Uvek je branši? Toga bilo, uvek je toga bilo. A ime gde koji si ti? Ja sam svoja firma. I kako uspeš da opstaneš? Ja uspevam da opstanem zato što sam lepo vaspitan i ja radim svoj posao maksimalno profesionalno kako mogu i trudim se da to uradim onako kako treba. Da vam kažem nešto. Kad neko dobro radi svoj posao, u svakom sistemu, ovo nije, mi ne živimo baš u nekom virtualnom paklu. Ovde postoje ljudi, izmešano je sve. Izmešano, znate, ljudi rade i za ovaj, kako se zove, MTS i za SBB, kako se zovu, zaboravio se. Nije Supernova, nije bitno. Rade ljudi svoj posao, žive od toga, a ti autori koji se bave tim poslom su povezani sa vama, o tome se radi. Dakle, mene bar do sad niko nije birao na osnovu mog političkog ubeđenja. Vrlo dobro znaju moje mišljenje, svi. Povodom raznoraznih stvari. Povodom raznoraznih stvari. Ja mislim da još uvijek nismo doterali, što bi rekli kod mene u Crnoj Gori, doterali do toga da će neko mene da odstrani ili da mi da posao zbog toga što sam za ovog ili za onog. Ja bar tako mislim. A kako ti biraš posao? Ja biram po dramskom sadržaju i po tome da li pročitam u scenariju ili u dramskom komadu, pitanje pozorišta ili serije ili filma, da li ja mogu u svoje ime da progovorim o nekoj temi koja se mene lično duboko tiče, a između ostalog, gledam i da zaradim nešto. Dakle, da ne budemo sad u licemeri pa da kažemo, volim i da zaradim, ja od ovoga živim, ovo je profesija od koja ja živim, od koja ja izdržavam moju porodicu. Dakle, to su sve neki kriterijumi po kojima ja izaberem određeni posao, odnosno neku ponudu. Dramski sadržaj, uloga, da li ja mogu nešto da progovorim, prodamo se u svoje ime, da dam neki svoj lični pečat i da zaradim neki dinar. To je jednostavno, nema tu neke mistifikacije. Dobro. Jesi imao nekad problem radići s nekim režiserom, baš zbog toga što si svoj?
U kom smislu? U umetničkom smislu ili... Ja sam, kako da pa ne. U suštini da, i u umetničkom smislu, a i u svakom drugom. U političkom ne. U političkom nikad ne. Ne. U političkom ili u bilo kom smislu koji se tiče toga ne, ali sam imao u smislu viđenja toga kako to treba da izgleda i koji je to izbor glumačkih ili rediteljskih žanrovskih sredstava i tako dalje. Tako da, to sam imao, kako da ne. I to je borba i to je prirodno. Pozorište, a pogotovo film, su sublimati raznih rodova umetnosti i likovne umetnosti kroz scenografiju i kostim, književnosti kroz dramski sadržaj, glume, muzika, to su sublimati. Vi morate da napravite sporazum sa autorskom ekipom da to bude u nekoj harmoniji, da to bude u nekom saglasju, pa nekad se ne slažete s nekim stvarima iz estetskih ili onih drugih nekih raznoraznih razloga. Ali ove neke razloge političke ne, nikad. Nikad, jer a priori sam znao s kim radim i šta radim. A da li ima mesta politici u kulturi? Ili da li može da funkcioniš jednom bez drugog? Politika je uvek bila u kulturi. Politika je uvek bila u kulturi. Da li je mesto politici u kulturi? Nije, ali ona će uvek biti tu. Ja, to je moj otac pričao. Znate, evo, recimo, to sam pričao. Svojevremeno, 60. neke godine, je moj otac igrao Igoa Barina, mladog idealistu, revolucionara u komadu Jean-Paul Sartre, egzistencijalista, veliki, intelektualac, nobelovac, sa Ljubom Tadićem, oni su bili tandem. To je bila kultna predstava u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, gde Miša moj je igrao Igoa Barina, Ljuba Tadić je igrao Oderera, starog političara starog kova, koji je pragmatik, ova idealista, ono će da ubije, da pobije i tako dalje. Inače, on se infiltrirao u tu stranku, u tu partiju da ga ubije. Međutim, u ta predstava je, i Jean-Paul Sartre kao pisac je zadao jednu tezu u kojoj Oder objašnjava tom mladom političaru, odnosno njegovu Barinu, kaže, jedini cilj partije je vlast. Cilj partije je vlast, nikak. I to je bilo jako, jako delikatno u ono vreme igrati u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, koje je bilo dotirano od Josipa Broza Tita. To je bilo najprivilegovanije pozorište u celoj bivšoj Jugoslaviji. Jugoslovensko dramsko pozorište koje je kreirano kao elitno pozorište u koje su skupili najveće glumci iz cele Jugoslavije. I ta predstava je prošla kroz iglene uši. Jedini cilj partije je vlast. A onda je sledeću predstavu radio isti reditelj, Boro Drašković, koja se zove Kad su cvetale tikve, koja je posle 7 izvođenja bila autocenzurisana, jer je otvoreno pričala o Golom otoku. To je već 70. ili 71. Da je Miša, moj igro, Ljubov Rapčeta. I ta predstava je autocenzurisana i sklonjena sa repertoara. Bila je velika predstava. Oni koji su je gledali tih 7 puta, ljudi su visjeli po galerijama. To je bilo, nije bilo karte. Ulazili su oko, recimo, 500 i nešto mesta. U Jugoslovenskom bilo je 1000 ljudi po stepenice. Dakle, svako dotirano pozorište, gde je država mecena, koje je izdržavano pozorište, zavisi od države. A kako komentarišeš, sad mi je palo na pamet to pitanje, mi volimo... Samo da vas prekinem. Ali je zadatak pozorišta da uvek bude opozicija i najsavršenijim sistemu. Jer ljudi u pozorištu kroz dramski sadržaj pričaju o ljudskim problemima koji su aktuelni, koji nas tište. To pišu dramski pisci. Izvinite. Jasno. Volimo da smo Srbi, jel tako? Dičimo se time na svakom ćošku ili neko nekog napada ako ne kaže nešto u prilog tome. Volimo da se delimo. Kako komentarišeš to da Jugoslovensko dramsko i dan danas nosi to ime? Jugoslovensko dramsko pozorište je kontekst kulturnog i duhovnog prostora cele Jugoslavije. A nacionalisti u ovoj zemlji to vezu za Josipa Broza Tita, ali zaboravljaju da je Aleksandar Karađorđević osnovao Jugoslaviju.
Tako. I da se četnička organizacija zvala Jugoslovenska vojska u otadžbini. I da je taj Draža Mihajlović, moji su bili partizani, ali da je taj Draža Mihajlović bio Jugosloven, možemo da pričamo što ćemo. Možemo da pričamo o zločinima jednih i drugih, ali to su činjenice. Jugoslovensko dramsko pozorište je kontekst jednog duhovnog, kulturnog prostora. O tome se radi. Volimo da se dičemo da smo Srbi. Volimo da se dičemo da volimo Rusiju. Ja bih te rusofile. Ja sam rusofil. A to ne znači da podržavam ili ne podržavam politiku Rusije, onu ili ovu ili bilo koju. Ja bih pitao te momke da li su pročitali poeziju Majakovskog, Puškina, Jesenjina, da li su pročitali nešto od Leonida Leonova, Turgenjeva, Tolstoja, Dostojevskog, Čehova, Maksima Bulgakova. Da su pročitali manje poznate romane Dostojevskog, Gnjetočku Nezvanovu, Selo Stepančikovo. Da li znaju šta znači gubernija? Da li znaju šta znači to prostranstvo rusko? Da li znaju šta znači kontekst Kijevske Rusije? To su neke priče. Da li Srbi, veliki Srbi, koji komentarišu po Facebooku, ne znaju srpski jezik, Vukov jezik, ne odvajaju negaciju od glagola. To je patriotizam, da se obrazuješ, da znaš kako se piše taj jezik, da znaš istoriju, ne da se pališ na neke mitomanije. Okay. Ja obožavam Gusle, mi smo iz Crne Gore. Ja se sjećam, moj otac, kad sam bio mali, pa oni za Ilindan 2. avgusta peku jagnje, kuvaju drugo jagnje, pa se tu okupe ljudi, pa se gusle. Ja imao 5 godina, ja trčim, nešto bio sad nemiran, neko krene da gusla, tu ima mojih crnogoraca, guslaju. Ja se umirim odmah, kaže Miša, vidi ga šta mu je gen. Nikad pre toga nisam čuo gusle. Gusle su jedno narodno predanje, jedna mitomanija, jedna bajka. Najdivnija bajka. Ali je bajka. Kao oni crtači ruski, što smo ih gledali nekada, Konjić Grbonjić. To su neke bajke. Ja volim real politiku. Real politiku. Malo da... Ali moram da nas neko ne shvati pogrešno zapravo tebe. Kada ti kažeš da si rusofil... Ja sam rusofil u kontekstu kulture. Tako je. To znači da rašistimo, to nema veze. Volim ja i Hemingwaya i Jack Londona. Volim ja i američku crnačku literaturu. Volim ja... i francusku, Charles Baudelaire. A šta je za tebe nacionalizam? Za mene nacionalizam? Za mene nacionalizam nije ovaj primitivni nacionalizam. Za mene nacionalizam patriotizam. Ili ti domoljublje. Dobro. Nacionalizam koji je vulgaran, koji isključuje druge ljude, koji su drugačiji, za mene nije zdrav nacionalizam. Nacionalizam za mene može da znači jedino ljubav prema onome što ja osjećam da ja pripadam, čemu ja pripadam, ali to ne znači da ja ne volim druge ljude oko mene. Na kraju krajeva Srbija nije tako homogena. 80% su Srbi, ostalo su manjine. Bošnjaci ili muslimani, Hrvati, Slovaci, Rusini, Rumuni. Mađari, puno Mađara. To su sve državljani. Evo da se vratimo kontekst Mađara. Pa na Košarama je bio onaj heroj, dečko Mađar koji je poginuo. Skinuo ga je snajper. Pa je li on manje, ajde kažem, Srbin, a Mađar je poginuo da otkrije neprijateljski položaj pa ga je pogodio snajper. Za svoje drugare s kojima je delio tu uniformu. Za mene je to nacionalizam. Uh-huh. Za mene je to nacionalizam. U dobrom kontekstu. Yes. Otkrivamo je sad skoro spomenik. Kako se zove taj? Zove se... zaboravi sam, grešno mi duš. Dečko koji je Mađar. Ali je... To, on je dečko poginuo za svoju zemlju. Prozvali su te kada si u jednom intervju, sada posle svih ovih priča koje se ispredaju oko tebe, imao navodno i neki ružan kontekst o ljudima koji su stradali na Kosovu. Nikad u životu. Kad kažemo Kosovo, šta ti kažeš? Kosovo i Metohija su kontekst i rak rana ovog društva, očigledno.
Ali ako ćemo pričati o Kosovo i Metohiji, moramo da budemo opet prosvećeni i obrazovani, da sagledamo problem od Prizrenske lige i mnogo pre Prizrenske lige. Od srednjeg veka i tako dalje, i tako dalje. I da malo više sagledavamo naše greške koje su dovele do toga da sada budemo u ovoj situaciji. Pre svega da tamo više nema ljudi koji žive, naših ljudi koji tamo više ne žive. Mi možemo da optužujemo sad razno razne, ali bi bilo dobro da, znate, ja mislim, to je moje mišljenje, sad će možda opet neko da me mrzi zbog toga. Ja mislim da mi smo se potrošili od prvog, od balkanskih prvog pa drugih nekih ratova, mi genetski više ne možemo da podnesemo neke nove egzoduse i pogibije. Mi moramo da radimo, da budemo jaki, da jačamo naše društvo, da idemo, pa onda u jednom trenutku kada budemo bili dovoljno snažni da pričamo i da neke stvari postavimo, da kada budemo mogli da uradimo nešto u diplomatskom kontekstu, ne u vojnom, u diplomatskom kontekstu, da nešto uradimo. Ko će da ide, mislim, nije problem. Nek poginemo svi onda. Poginemo onda svi. Si ti rodoljub? Ja da li sam rodoljub? Da, da li si? Da li sebe tako doživljaš? Kao rodoljuba? Da. Ja sam obožavatelj i ove zemlje, ne samo ove zemlje, nego i moje Crne Gore, i moje Bosne i Hercegovine, pa i moje Hrvatske. Da, sa svih tih prostora su moji preci. Je li to razlog zašto ti, na primjer, nisi otišao iz Srbije? Ma, ne mogu ja da odem iz Srbije, ovde živim, ovde su moji prijatelji, ovde su moji kumovi, ovde su moji drugari, ovde je moja porodica, ovde su ljudi koje ja volim. Znate, jako je zeznuto, kad si javna ličnost, ti kad nešto kažeš, odmah ti se uzima za zlo. Ti i čak i ne možeš da promeniš mišlje. A rekao si, gotovo, on je rekao to. Rekao je to. Mogu ja da kažem svašta nešto. Moja greška što ja nisam uzeo obzir da sam javna ličnost, pa to se tako uzima. Svako, znate kako kaže, samo se budale ne menjaju. I kroz život imamo evoluciju. I mišljenje i svega. Mislim da, da li sam rodoljub? Kaže, ljubim svoj rod. Pa naravno da jesam. Ja sam Marko. Otac mi je Mihajlo. Deda mi je Radomir. Prađa mi je Radivoj. Onda idu Mijajlo, Mrdo, Risto. Pa ide Radovan. Pa ide Janko, pa ide Marko. To su pasovi. Ne znam koliko ovih, nazovi rodoljuba, znaju to. Da kažu. A ja znam i po majici. I po majici znam. Ali ne određujete to, naravno, da li si rodoljub. Ali kako da kažem? Sad ne određujete. Ja se sad osjećam kao da moram nešto se pravdam, a ja to neću. Ne pa da mi napravo. Zašto moraš? A ne, pa zato što ljudi očekuju da se ti da ti sad nešto revidiraš svoje stave. Ja ih ne revidiram. Ja nisam konvertita. Ja nisam čovek bez integriteta. Moji stavovi su moji stavovi, a ja se trudim da moji stavovi ne ugrožavaju nikoga. Da se vratimo na priču o tati. Zapravo nećemo ni pričati o tati, ali ono što mene zanima, čega se sećaš iz najranijeg detinjstva i ti ostalo? Sećam se kako me uče da čistim pastrnku u našem selu Tomaševu, to je moja prađedovina, imanje mog prađede Radivoje. Pa odu momci na Ljuboviđu, našu reku, rijeku, što bi rekli, pa na vrš nalove potočaru i onda se okupe ljudi uveče, pa se na onoj talandari isprži ta, a tamo to rade na kukuroznom brašnu. I onda mene otac ovako, bio je veći od mene, normalno, pa me ovako smesti tu i onda me uči kako se čisti pastrnka. To mi je recimo jedno od prvih sećenja. Kako se jede pastrnka da je očistiš od kostiju i ti miris i tako.
pokošenog poljskog cveća u Crnoj Gori. To su neke... imali smo i za kuće voćnjak, jabuka se zove Mary Rose, to je patuljasta jabuka. Imali smo i šumske jagode i onda on nabere šumske jagode i te jabuke. I onda kaže, gore u šumi žive patuljci. Pa su donali ove patuljaste jagode i jabuke. To su neke bajkovite priče iz mog sećanja prvog. Kad si odlučio da ćeš postati glumac? Otkad sam znao za sebe. Je li ima udela miša u tome? Pa ima, naravno da ima. To je potpuno prirodno. Kaže on je privilegovan. On je preko veze. Ja sam iz trećeg puta upisao glumu. Ovaj, da. Naše društvo koje jeste ogrezlo u protekciji i korupciji. Jeste, možemo da se lažemo kako hoćemo i da pričamo, ali jeste. Ali potpuno je prirodno da stomatolog nasledi ordinaciju od svog oca stomatologa. On je upućen na to, upućen je od malih nogu na to. Toliko ima vojnika čiji su sinovi i čerke vojne lica, toliko advokata čiji su deca advokati, toliko policajaca čiji su deca policajaca, toliko glumaca, reditelja čiji su... To je potpuno prirodno, ti si upućen na to, po prirodi stvari, živiš to. Mada moram priznati, u našoj kući se nije uopšte mnogo pričalo o tome. Ali sam ja gledao serije televizijske ili filmove, išao u pozorište od malih nogu. Od Duška Radovića, Boška Buki, pa preko Narodnog zvezdara teatra, Beogradskog dramskog ateljeja, pa koncu koncu Jugoslovenskog dramskog pozorišta i gledao iza kulisa, pa sam slušao kako ti ljudi pričaju. Sećam se, ja sam položio vožnju s 18 godina, pa su igrali predstavu General Milan Nedić, Siniša Kovačević je predstava, tu igrao Miša, tog jednog nemačkog oficira za grad Beograd. Bata Stojković je igrao General Milana Nedića, Branka Petrić igrao njegovu ženu. I onda dođe Bekim Fekmiju po Branku u Zvezdare teatra, braca pokojni držao, a ja položio vožnju, a onda oni piju alkohol. Jeli? A mene Miša pozove, kaže, ajde dođi po nas da nas razvezeš kući, došao je Bekim po Branku, a ti mene i batu. Ja dođem sa Ford Escorta, tako sam nekog dobio od oca neki polovni autić. Eto, tu sam bio privilegovan, dobio sam od tate auto. I onda ja dođem, i onda sednem, ali ne za njihov sto. Nisam smeo da sedim za njihovim sto, nego za sto pored. I onda slušam kako oni razgovaraju, to su neki sadržani razgovori, ti ljudi su bili intelektualici par excellence. O čemu pričaju, na primjer? Pričaju o životu, pričaju o predstavi, pričaju o istoriji, pričaju o kulturi, pričaju o politici, pričaju o ljubavi, pričaju o imanju, pričaju o kako se pravi rakija. Ali način na koji oni to pričaju i parlamentarnost i dostojanstvenost i uzajamno poštovanje, čak i kad se ne slažu, je nešto što sam ja sam se tome divio. Pa čak i kad popiju čašu preko, oni nisu gubili kontrolu. Međusobno. Možda negde jesu, ali međusobno nisu. A kako je danas? Pa danas nije. Pa nije, i tada je bilo toga da se to izgubi. Među glumcima kako danas? Da. Pa danas glumci ne piju. Ne piju? Ne. Mladi glumci danas ne piju. Stvarno. Ja pijem. Ali mladi glumci u principu ne piju mnogo. Ne, ne. Danas se mladi glumci ili drugiraju, ili ne piju. A oni koji piju... A šta je gore od ta droga? Pa gore je da se drogiraš. Naravno da je gore da se drogiraš. Jasna stvar. Šta te najviše plaši u odrastanju tvojih ćerki? Kada govorimo o toj društvenoj stvarnosti koju živimo... Šta me najviše plaši? Plaši me jedan balkanski, sirovi, nasilnički odnos prema ženama. Pritom sam ja patrijarhalno vaspitan, ja mislim da žena mora da bude stub, dorski stub. Znači, ja uopšte ne govorim u feminističkom kontekstu o ženama. Znaš, kao sad, to mi ide nepatvorno na nerve. Ali, majka. A majka je vrh. Sestra. Devojka. Žena. Muškarci ovde, femicid, da nakutira ženu, da je šutne nogom u dupe, da je... Ako ne možeš družiti sa ženom, da se sporazumeš, rastani se. Eto, toga se bojim. Ali to je kontekst vaspitanja. Moje sestre su se dobro udale. Izabrale su dobre muškarce, domaćine, lepo vaspitane.
I mislim da je to pitanje vaspitavanja. Da naučiš moralnom, etičkom, duhovnom, bilo kom kontekstu, šta tebi treba i šta je ispravno, pa onda nađeš muškarca koji će te poštuje i kog ćeš ti da poštuješ kao žena. Moje sestre su zaštićene, ali su isto žene koje vole svoje partnere i čuvaju svoju decu i tako dalje. I toga se bojim. Ali to je moj izazov, to je moj zadatak. Da ih naučim, vaspitavam. Ja za sebe volim da kažem da sam tradicionalista, ali da nisam mnogo religiozan. Ja volim moju slavu Svetog mučenika Sergija Vahe, volim moj Uskrs, volim moj Božić. Volim da zapjevam i da popijem i volim ponekad i da postim. Ali nisam neko ko slepo veruje u neke religiozne dogme i tako dalje, tako dalje. I u kontekstu patrijarhalnosti mislim da je i matrijarhat važan. A to je ono što smo možda izgubili. Znaš, mama. Matorski. Mi smo, imaš onaj korenski i jonski. To su oni mali, ali majka je majka, bre. Što kaže Vladete Jerotić, kaže, ja volim njega da slušam. Kaže, pametna žena nikada neće dozvoliti da muškarac sazna da je ona pametnija od njega. I to deluje nekim ljudima kao, nekim ženama kao, evo ga ovaj, on je bio divan čovjek, mlag, jedan. E, to je point. Pametna žena nikad neće dozvoliti da njen muškarac provali da je ona pametnija od njega. Da ne ostane nerazjašnjeno. Tokom emisije si više puta rekao i nešto sa, ajde rećemo, crnogorskim izrazom, pjevam i pevam. Kad odeš u Crnu Goru, koji jezik pričaš i da li uopšte postoji ta razlika između jednog, drugog, trećeg, srpski, hrvatski, lijepo, osanski, lepo, lipo i lepo, latice su jednog istog cveta, kako je Njegoš rekao, to je isti jezik, možemo ga mi, možemo, imamo pravo da ga nazovemo srpski, bošnjački, hrvatski, crnogorski. Za mene to je relevantna stvar. Gramatika je ista. U Crnoj Gori pređete potok, pa je drugačije narečje ili akcentologije. Ljudi sa Cetinje pričaju potpuno dijametralno različito od Podgoričana, a tu su, preko brda. Ljudi moji sa Ševera, Bijelo polje moje koje s Kolašim, Gljevlja, isto pričaju, slično, oni drugačije. Bokelji, drugačije. Barani, Ucinjeni, drugačije. To je narod koji živi na malom prostoru i ima ih 650.000, ni toliko. Crna Gora za mene znači moj zavičaj, moj folklor, moje detinjstvo, moji mirisi, moji ukusi, priroda. Rođaci, kumovi, prijatelji raznih političkih opcija i nacionalnih, ali raznih. Meni je kum musliman koji se deklariše kao Crnogorac, a musliman. Meni su kumovi veliki Srbi, četničke porodice. Meni su prijatelji ultra Crnogorci, meni su prijatelji umereni neki Crnogorci Srbi. Ja ih nisam birao po tome kako se opredeljuju u tom kontekstu. Ja sam, i oni mene smo birali jedni drugi po lojalnosti, po odanosti, po ljudskosti, po drugarstvu, po posvećenosti jednim drugima. To za mene Crnogora znači. To za mene Srbija znači. Tako, i to je zapravo Marko Janketić. Može se reći. Za kraj neka ostane priča o Isuleru. To je sada tvoja nova uloga. Jest. Kako se tu snalaziš? To je jedan jako zanimljiv i uzbudljiv, i kako mi to glumci ili ljudi iz našeg snafa kažemo, masan ili mastan scenariju. To nije samo priča o Džeju. Serija i film se zovu Nedelja po pesmi Džejevoj. I naravno da je protagonista glavni Džej. Ali oko njega su raznorazni likovi. To je priča o Dorćolu,
o Beogradu, o jednom vremenu 80. godina, o jednom romantičnom poimanju i Dorčela i tog vremena. I na koncu konca, Isolero Džamba je isto jedna, ja ga doživljavam kao jednog desperadosa, jednu poetsku dušu, ali jednu osobu koja je bila i grešnik, i ubica, i kriminalac, što nije nešto što je... Mi stalno imamo taj problem, kaže, evo Južni vetar, evo ubice mog oca, evo ove serije neke, ne znam, pa se promoviše kriminal, pa će nam deca skrenuti s puta. Nije tačno. Ne skreću deca preko te vrste sadržaja u problem. Deca skreću uz nekih drugih socijalnih problema u problem. Ali ovo je jedna tako romantizirana priča o tom vremenu. Na kraju krajeva, ja mislim da mnogo ljudi voli džejeve, posebno balade. A mislim da će ta serija biti kao njegove balade, uzbudljiva, onako sočna. A ova moja uloga je nešto što mi se jako dopalo i prosto sam imao želju da progovorim ja kao Marko Jankić kroz Isolero Džambu, kroz taj dramski sadržaj o tom vremenu i o Dorče. Svaka uloga koju ja izaberem, ja se u njoj dobro osjećam. Jer ne bi izabrao da se ne osjećam dobro. Ja već dovoljno iskustva imam, pa kada izaberem nešto, izaberem. A i kad izaberem, idem do kraja. Jer prosto ne bi bilo okej da nešto izaberem pa da se predomislim. I to nije baš etički. I koja je uloga koju se nadaš negde u budućnosti? Šta je ono što bi volao da glumiš u pozorištu prvenstveno? Ne postoji ta uloga. Ne postoji, ne. Ja sam to stalno pričao, kaže, da igram Hamleta ili da igram, ne znam, Magabeta ili da igram... Bilo koja uloga koja nudi u dramskom kontekstu, u dramskom sadržaju nešto što se mene lično tiče i dobrodošla uloga. Mala, velika, srednja. Bata Živojinović je igrao od epizode srednje do glavnih uloga. Ali je igrao... Sjajno sve. Omiljeni glumac? Omiljeni glumac? Nemam omiljenog glumca. Zašto? Pa nemam, zato što imam omiljene glumce razne. Kako ti u stvari doživljavaš glumce? Ali gledaš kroz njihov posao, da li možeš da se ili gledaš kao što mi prosječni ljudi gledamo? Vas, kroz vaše uloge. Pa, ja mislim da je predispozicija dobrog glumca mogućnost da razume svet oko sebe i da ga sagleda sa različitih strana, iz različitih perspektiva. I kad govorimo o dobrom glumcu, mislim da je to prednost kao čovek privatno. Glumac, ako je dobar, on opkoli temu i problem sa svih strana. I iz konteksta uloge koje igra, a iz konteksta napadača, odnosno protagonista koji je protiv njega. I glumci su tu, govorim kad su dobri, kad nisu isključivi, kad su inteligentni, kad su obrazovani. Glumac tu opkoli, i ja tako doživljavam dobre glumce, a glumce generalno doživljavam kao raznorazne, ima nas raznorazne, kao i u svakoj profesiji. Ja mislim da možda upravo ta rečenica koju si sad rekao da dobar glumac može s raznih strana da opkoli stvarnosti, pa to je, pa to da je sagleda, to u stvari objašnjava tvoj stav i sve ono što si rekao, a zbog čega te je javnost, mali deo javnosti zapravo vrlo tačno izlinčao. Vrlo tačno, vrlo tačno. Nema problema. Nema problema. Šćerat ćemo se. Nećemo se čerati, o tome se radi. Volim ja Matiju Bečkovića, on je veliki pesnik, ali nećemo se čerati. Nemam ja kome da čeram, a o mene ko čera... Dokle dođe? Pa nemam ja koga da čeram. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Mislim da je sve jasno posle ovoga. Bio je ovo Marko Jankić. Hvala još jednom. Hvala vama.